I stigao je petak, vrijeme za naše druženje. Pozdrav profesore, kako ste? Ja sam dobro, čujem ti nisi baš najbolje. Nije bilo dobar, nije vikend, nije bio ni malo dobar. Bio sam testiran pozitivno i tako 5 dana za redom. Ali evo sad, hvala Bogu, dolazim, ide na bolje. Još ovdje kod nas sistem zdravstveni je katastrofa. Ja zovem doktora, ovdje lokalnog u ambulanti, kaže, ona sekretarica odgovara, kaže, mi smo zauzeti, javite se neki drugi dan. Pogrešno vrijeme za biti bolestan. Valjda neka pandemija ovdje baš sa tim virusima, i prijateljica koja radi u bolnici kaže, gužva je, onda zove, ima 111, to jest ima 999, zoveš ono kad se gušiš, kad umireš, kad je gotovo, i onda hitna odmah dolazi, a imaš 111 kad misliš da se gušiš, pa imaš samo sumnje, onda oni ti dadnu doktora da pričaš. Ja zovem, kaže, mi smo prezauzeti, idite na naš website, pa sami sebi istra. Sam sebe izliječi, rekao, onda će izgleda dobiti poslije neku diplomu, eto, da sam samo liječnik ako uspijem, ako ne uspijem, onda dobijem onaj certifikat o smrti. Važno je biti pozitivan. To. E, ali mogu reći stvarno da su jako dobri bili u Southamptonu prema meni, zvali su me vjernici, svi, kako sam, jesi dobro. Hvala Bogu, evo, brzo sam se oporavio, i dalje gubim energiju, valjda su rezervari se ispraznili, ali da će Bog da se oporavim brzo. Pomogli su mi od moje žene, tetak me preko telefona liječio, slikao sam grlo i pravili smo dijagnostiku koliko smo mogli. A šta ćeš tako kad, evo, taka financijska sila, ali nije baš najbolje. A da ja sada ne kukam previše u kameru, jer ovo nije ispovijest. Imali smo jedno zanimljivo pitanje, dobili smo od Irene. Kaže, hemofilija, kako je došlo do genetskih mutacija? I vi ste spomenuli da bi tu moglo se govoriti o još drugim smrtonosnim mehanizmima koji se dešavaju u našem organizmu, pa ako možemo krenuti od hemofilije, da objasnite šta je to, kako dolazi do tog poremećaja u tijelu i postoji li mogućnost da se ti mehanizmi koji nam štete isprave. Da bismo razumeli hemofiliju, treba prvo da razumemo proces koagulacije krvi u telu, pošto je tu nešto nije dobro sa mehanizmom koagulacije. A također osoba je postavila pitanje u vezi mutacija. Da, tačno je, mutacija može da se desi u bilo kom genu, dakle u DNK, pa tako i u genima koji kontrolišu faktore za koagulaciju krvi, tako da je hemofilija izazvana mutacijom Koagulacija, to je zgrušavanje. koagulacija i zgrušavanje krvi. Tako da oni ljudi koji imaju hemofiliju, oni imaju mutaciju u određenom faktoru za zgrušavanje krvi, ne mogu da naprave krastu ako se povrede i najmanja povreda pusekotina mogu da iskrvare. Tako da je vrlo opasno oboljenje i nasledno je oboljenje. Ja sad neću govoriti o mutacijama, govorili smo o DNK ranije i dakle svaka mutacija je promena unutar DNK, je sad zavisi od koji je gen u pitanju. Ako je ovaj gen koji je učestvuje u koagulaciji, onda će biti problem sa hemofilijom, ako je neki drugi gen, bit će problem sa nekom drugom bolešću. Dakle, ima negde 4000 naslednih oboljenja koje su, dakle, kada je jedan gen mutiran, jedan gen pogođen. I onda ima još mnogo drugih oboljenja koje su vezane za hromozomske mutacije, kada čitav hromozom na kom ima hiljade gena nešto nije u redu sa njim. Dakle, hemofilija spada u ove bolesti gde jedan gen nije mutiran, samo jedan gen. A ono što je zanimljivo jeste da mnogi geni koje mi imamo, računa se negde od 23 do 25 hiljada gena koji kodiraju proteine ili belančevine imamo u našem telu, zanimljivo je da za mnogi od njih uopšte ne znamo kakav je efekat mutacije. Tako da nije svaki gen, ako ga pogodi mutacija, da će izazvati nešto smrtonosno kod čoveka. Za mnoge, zapravo za većinu gena, se uopšte ne zna fenotip ili kako se manifestuje mutacija. Tako da izgleda da mnogi geni rade u parovima ili čak u trojkama i da imamo veliku plastičnost
tako da čak i ako se desi mutacija u jednom genu, to se uopšte ne ispoljava. Međutim, nažalost, to nije slučaj kod hemofilije, dakle tu se ispolji i onda ljudi doživotno imaju veliki problem. Sad, pre nego što samo kažem nešto o koagulaciji krvi, pošto smo dobili to pitanje, bilo mi je zanimljivo da napravimo temu zapravo o različitim mehanizmima koji su smrtonosni u našem telu. Jer mi često kažemo, jeste, fantastično smo sklopljeni, dizajnirani i recimo kada bismo mi morali svojim trudom da vodimo računa kako nam srce radi ili da održavamo telesnu temperaturu ili tako nešto, davno bismo bili mrtvi. Dakle, sve su to automatizovani mehanizmi koji nas održavaju žive i onda ako razmišljamo o tome, prosto neko strahopoštovanje dobijamo šta sve mora da funkcioniše u nama svakog momenta da bismo bili živi. Tako da mi imamo i tekako dobar razlog da budemo zahvalni svom tvorcu i da tu zahvalnost ispoljavamo svaki dan. Međutim, to su sve mehanizmi koji održavaju naš život, dakle na neki način su pozitivni. Ono što je zanimljivo jeste da bismo mi živeli, da bismo mogli da postojimo i uopšte da bismo mogli da se razvijemo u utrobi majke, moramo da imamo i mehanizme koji su praktično smrtonosni. Dakle, mi imamo ugrađene, ne slučajne mehanizme, nego ugrađene mehanizme u našem dizajnu koji su smrtonosni i primenjuju se samo u određenim situacijama. I ako se desi nešto kao u slučaju hemofilije sa sistemom za zgrušavanje krvi, e onda osoba ima problem, ali su to mehanizmi koji zapravo jesu smrtonosni i ako nešto nije u redu sa mehanizmom za zgrušavanje krvi, mogu da se dese dve stvari. Dakle, ili da ne radi, pa onda iskrvarimo pri najmanjoj povredi, ili da radi suviše dobro i onda nam se stvori ugrušak kad ne treba da se stvori, taj ugrušak može da začepi krvne sudove u srcu, mozgu, plućima, napravi tromb i čovjek može da dobije infarkt ili moždani udar ili nešto tako. Dakle, smrtonosno je jedno i drugo ako ne valja. Tako da imamo u sebi mehanizme koji potencijalno mogu da budu smrtonosni, ali se drže pod kontrolom. Drugi takav mehanizam je programirana ćelijska smrt. Dakle, mi smo napravljeni od mnogo milijardi ćelija i svaka ta ćelija ima svoj pojedinačni život. Međutim, da bismo kao individua mogli da postojimo i ne samo da postojimo, nego da se razvijemo u embrionalnom razviću, neke ćelije moraju da poslušaju uputstvo da izvrše samoubistvo. Dakle, mi imamo u sebi mehanizam za ćelije da praktično u svim našim tkivima da ćelije izvrše samoubistvo. I sad zamislite kada bi taj mehanizam radio nespecifično, praktično bismo se pretvorili u neku želatinoznu masu kada bi sve ćelije krenule u apoptozu ili programiranu ćelijsku smrt u jednom momentu, tako da je to drugi smrtonosni mehanizam koji funkcioniše u nama i neophodan. Neophodan je. Jedan je koagulacija krvi, drugi je apoptoza, ima još jedan, ima nekoliko tih mehanizama, ali još jedan o kome bih samo rekao par reči, kojima ljudi najmanje znaju, a to je mehanizam koji kontroliše da li su naši geni otključani ili zaključani unutar ćelije. Jer da bismo koristili gene, da bi se oni prepisali, da bismo napravili belančevine na osnovu kojih funkcionišemo, geni moraju da budu dostupni molekularnoj mašineriji koja će da ih prepiše. Međutim, postoji jedan princip u našem telu da se spontano geni zaključavaju. Tako da mi aktivno moramo da se borimo protiv zaključavanja gena i ako tu nešto ne valja, praktično ceo sistem, ceo organizam bi zaključao sve gene. Ako zaključate sve gene, u momentu smo mrtvi. Tako da, eto, to je neki treći mehanizam o kome ću isto da kažem par reči. Na kraju, eto, čisto da znaju ljudi da bismo mi postojali, praktično u nama funkcionišu mehanizmi koji su uvek na granici između života i smrti, ali su fantastično dobro kontrolisani. Ja ću reći par reči o toj kontroli, kako je to dizajner sklopio sve da funkcioniše u jednom vrlo riskantnom sistemu, ali sistemu koji vrlo, vrlo retko se pokvari, tako da mi bukvalno svaki dan hodamo, kao da hodamo po žici.
dakle iznad provalije, i to je sam mehanizam našeg tela. Naravno, ako ne verujemo u Boga i u to da smo stvoreni, postavlja se pitanje kako je moguće da je prost slučaj mogao da napravi tako osetljive mehanizme, jer evolucija bi išla na sigurno. Sve ono što je nesigurno tokom procesa, jer svi ti mehanizmi su izuzetno kompleksni, sve ono što je nesigurno bi praktično bilo eliminisano evolucijom. Tako da ne bismo ni došli do situacije da imamo kompleksan krvotok i potrebu da se branimo od iskrvarenja ili tako nečega, da je do evolucije. Međutim, mi smo stvoreni i vidjet ćemo kompleksnost tih mehanizama. Pa ajde da krenem onda od ovog pitanja u hemofiliji. Dakle, sistem za koagulaciju krvi je jako bitan, jer praktično svakog dana se dešavaju neke povrede. Ako ništa drugo, kad peremo zube nekad, ako nemamo dosta vitamina, pa nam krvare desni. I sad zamislite da se to ne zaustavi, to krvarenje. Vrlo, život ljudi sa hemofilijom je izuzetno, izuzetno težak. I sad, postoje mehanizmi koji u slučaju da dođe do neke povrede spolja, dakle posekotine ili neke druge povrede, kada je krvarenje spoljašnje, onda postoje mehanizmi koji će da detektuju da je krv izašla u spoljašnju sredinu, i onda će oni da aktiviraju jedan veoma kompleksan mehanizam za koagulaciju krvi koji će vrlo brzo, dakle, da aktivira formiranje kraste ili zaustavljanje krvi. To nije prvo krasta, nego je praktično jedna mreža u koju se zaustavljaju krvne ćelije, jer srce stalno pumpa, dakle to je motor koji stalno radi, i ako ne zaustavimo krvarenje, onda ćemo iskrvariti zbog rada srca, jer srce stalno tera krv napolje pod pritiskom. Tako da mora da se tu stvori čep koji će zaustaviti krvarenje, a takođe može da se desi i u slučaju unutrašnjeg krvarenja, dakle neke povrede su unutrašnje, one mogu da budu izuzetno opasne, ali imamo mehanizme i unutar tela kada se desi neka povreda da se isto tako zaustavi, malo je drugačiji mehanizam, međutim završna faza je ista. Tako da imamo jednu kaskadu, dakle ima nekih desetak gena, zapravo više, možda i 14-15 gena, koji svi kodiraju različite belančevine u našem telu, koji su svi neophodni u jednoj kaskadi da bi koagulacija krvi mogla da funkcioniše, bez obzira da li je spoljašnja povreda ili unutrašnja povreda. Tako da sistem je jako kompleksan, sada bismo išli u detalje, svako može na Google da vidi, samo ukuca coagulation pathway ili tako nešto. I dakle, ima nekoliko takozvanih faktora koagulacije, to su različite belančevine koje aktiviraju jedna drugu. Dakle, prva oseti da je došlo do povrede, i onda ona aktivira sledeću, pa ta aktivira sledeću, tako imamo kaskadu. Jer kada ne bismo imali kaskadu, kada bi se odmah sistem aktivirao, pre svega bio bi slab signal, jer moramo da amplifikujemo signal, da ga pojačamo, da bi se na jednom zadovoljavajućem nivou stvorila krasta. Jer ako je samo u jednoj ćeliji, to neće zaustaviti krvarenje. Tako da imamo sistem koji se amplifikuje, jedan faktor aktivira sledeći, pa taj aktivira sledeći, tako dalje. I onda se postavlja pitanje kako sad da se organizuje formiranje tromba, jer ako mi imamo trombe stalno u našem krvotoku, to bi bilo smrtonosno, ne bismo se ni rodili. Dakle, mi ne smemo da imamo trombove u krvotoku, imamo zatvoreni krvotok, prirodno krv nikad ne napušta naše krvne sudove, a sa druge strane u tom istom krvotoku moramo da imamo jedinice ili neke čestice koje mogu u slučaju potrebe da se sklope, da formiraju mrežu i da naprave taj tromb ili ugrušak krvi, ako je potrebno. Tako da bi se to uradilo, ta kaskada nekoliko faktora, i sad među tim faktorima, oni su imenovani rimskim brojevima, nekoliko tih faktora su bitni za hemofiliju. Dakle, moguće da i neki drugi faktor takođe izaziva hemofiliju, ali vrlo je mali postotak i ne zna se. Uglavnom, postoje tri tipa hemofilije, A, B i C. I A je najčešće, onda je B i C. Dakle, ima nekoliko tih faktora u kaskadi. Dovoljno je da je jedan mutiran,
da jedan ne funkcioniše i vi ne možete da prenesete signal do kraja da se formira u grušak i čovjek iskrvari. I onda se postavlja pitanje kako je ceo sistem mogao da evoluiše. Nije moglo odjednom da imamo 12 ili 15 faktora koagulacije, kako su oni dodavani tokom evolucije, kako je kompleksnost postignuta i odgovor je nemoguće objasniti teorijom evolucije, dakle moralo je da bude dizajnirano. E sad, kada ta kaskada prođe i kada gen ili belančevine aktiviraju jedne druge, onda moraju da dođu do faze u kojoj će aktivirati, ali lokalno, dakle ne u čitavom sistemu, zamislite sad u čitavom sistemu kada bi se dogodila koagulacija i kada bi nam se krv usirila u čitavom telu, u momentu bismo bili mrtvi. Dakle, to mora da ostane lokalno, tako da, a opet dovoljno jak signal, tako da na kraju postoji jedan enzim koji se zove protrombin. I taj protrombin se faktori ga izmene tako da protrombin pređe u trombin, ali lokalno tu na mestu gde je potrebno. I taj trombin je onda faktor ili enzim koji će da deluje na jednu drugu malu česticu u našem krvotoku, u plazmi, a to je fibrinogen. I taj fibrinogen, kao da imamo Lego kockice koje nisu sklopljene i one su stalno u našem krvotoku, čekaju u slučaju potrebe. Dakle, i fibrinogen i ovaj protrombin čeka i ako pređe u trombin, onda on aktivira fibrinogen. I taj fibrinogen čeka signal od trombina da formira tromb i protrombin se, dakle, jedan deo se odseče i onda može da se sklapa. Tek tada može da se sklapa u mrežu. Tako da fibrinogen pređe u fibrin i taj fibrin pravi mrežu vlakana na mestu gde je oštećenje i onda u tu mrežu, pošto srce i dalje pumpa krv, u tu mrežu se zaglavljuju polako ovaj, crvena krvna zrnca i druge ćelije i onda imamo specijalne ovaj, fragmente ćelija koje zovemo krvne pločice ili tela i oni se tu zaglave i konačno se formira jedna brana tako da krv ne može više da izlazi napolje. I to uvek specifično deluje. I naravno postoje mehanizmi vrlo opasni kada se igramo vatrom, jer to je vrlo složen mehanizam. Kada recimo prirodno ovaj, neki virusi mogu da izazovu zgrušavanje krvi i to može da bude opasno, imali smo i tu situaciju sad poslednjih par godina, ali kada se igramo vatrom pa ne znamo kakvi su sve efekti, možemo da izazovemo i veštački zgrušavanje krvi određenim postupcima i ovaj, o tom ima mnogo priče i mnogo slučajeva, mnogo stvari koje se trenutno dešavaju. Ne bih ulazio sad u tu priču, ali treba ljudi da znaju da smo toliko fino napravljen, dizajniran sistem, da ne treba da se šalimo i da ovaj, dajemo svoju veru i svoj život u ruke nekome ko nema pojma šta se zapravo dešava u telu i daje nam neke neispitane, nedovoljno ispitane ovaj, tretmane, jer može da se trigeruje i koagulacija krvi i formiranje ugrušaka tamo gde nisu potrebni, a to može da bude smrtonosno. Tako je to, koagulacija krvi bi bila jedan od tih smrtonosnih mehanizama koji postoje u nam. Jel može nauka danas promijeniti ta mutirajući gen? Ako neko ima mutaciju da se to ispravi i da... Imamo tehnologiju za to, dakle sad postoji ta CRISPR-Cas9 tehnologija i editovanje gena, ali iako se radi se u tajnosti, zato što smatra se da to nije etički, dakle da se menjaju geni. Čim tehnologija postoji, verovatno neki ovaj, bogataši, neko će da radi to, međutim to je genetička modifikacija ljudskih bića. To su GMO ljudi. Znači čak i u svrhu liječenja to nije dozvoljeno. Postoji genska terapija, znači genska terapija je nešto drugo, ali to se ne radi editovanjem gena. Genska terapija se radi zamenom ćelije. Postoje metode genske terapije i genska terapija nije nešto naročito uspešna. U nekim slučajima bude uspešna, u nekima ne bude i tu može da se uradi nešto, ali ne mnogo. Međutim, da bi se trajno rešio problem,
moraju da se edituju genske mutacije i to ne kod te osobe kod koje se desilo, nego u njenoj, u rasplodnim ćelijama te osobe ili u gametima, tako da sledeća generacija nema taj problem. I to etički za sad nije dozvoljeno, međutim kako se menjaju zakoni i sve ostalo možemo da očekujemo da će u bliskoj budućnosti početi ta neka eugenika i menjanje ljudskih gena. Danas se verovatno radi ispod žita, imali smo onaj slučaj sa kineskim bebama Lulu i Nana, o tome sam govorio još pre 3 godine i to je jedini za sad poznat slučaj u civilnoj nauci da su radili gensku modifikaciju kod čoveka. Tako da bi tu morala da se uradi genska modifikacija, a postoje neki tretmani koji nisu naročito efikasni što se tiče hemofilije. Dakle, poenta je da imamo sistem koagulacije koji nam je neophodan, jer bismo iskrvarili jednom da smo se u životu posekli, iskrvarili bismo, a sa druge strane je vrlo opasan ako se koagulacija dogodi onda kad ne treba, jer može da izazove infarkt i može da izazove izliv krvi u mozak i mnoge druge stvari, emboliju pluća i mnoge druge stvari. Dakle, to bi bio jedan mehanizam. A kada govorite o ovom mehanizmu samoubijanja ćelija, kako te mrtve ćelije se izbacuju vani? Jer ajde, Ne okej, na izbacuju površini. se. Da, ne izbacuju se uopšte. Dakle, drugi mehanizam, smrtonosni mehanizam koji nam je neophodan, ako sve dobro funkcioniše, jeste apoptoza ili programirana ćelijska smrt. Dakle, objasniću kako se dešava, ne izbacujemo mi te ćelije napolje. Zašto imamo apoptozu? Zašto imamo programiranu ćelijsku smrt? Pa ako se pogledate u ogledalu, onda ćete videti da imate nos, pa nozdrve, pa ušne školjke, pa hodnike, te ušne kanale kroz koje zvuk ulazi u unutrašnje uho. Imamo recimo usta, praktično sve otvore na telu koje imamo, morali su nekako da nastanu. A kako su nastali? Zanimljivo je da Biblija govori da je Bog oblikovao prvog čoveka od gline. Dakle, Adam je oblikovan od gline i onda mu je Bog udahnuo životni duh. Mi tokom razvića u majčinoj utrobi kao da smo oblikovani, naravno ne od gline, nego od ćelija, ali postoji to oblikovanje jer ljudi vajari koji se bave glinom znaju da prvo nabacate materijal, i onda polako odbijate, vadite delove ili rezbarite nešto da biste dobili konačnu formu. Dakle, prvo imate više materijala nego što vam je potrebno i onda ga fino oblikujete. Tako isto sa ljudskim razvićem, da bismo dobili te fine linije u ušnoj školjci, da bismo dobili sve otvore koji su nam potrebni, određene ćelije našeg tela tokom razvića moraju da dobiju instrukciju da izvrše samoubistvo. I dakle, to je mehanizam apoptoze. I ono što je zanimljivo i što uopšte nije u skladu sa teorijom evolucije, te ćelije se povinuju signalu koji dobiju. Dakle, za dobro čitavog organizma ćelije će dobrovoljno, kada prime signal za programiranu ćelijsku smrt, će dobrovoljno da krenu u put samouništenja. E sad, ono što je zanimljivo u čitavom procesu jeste, recimo, Richard Dawkins je napisao knjigu Sebični gen. I on tvrdi kako su naši geni sebični i kako geni žele da se šire i tako dalje. Zašto nije napisao knjigu Sebična ćelija kad u našem telu postoji mehanizam apoptoze, drugim rečima ćelije se žrtvuju za dobro čitavog sistema. I kada to ne funkcioniše, kada se oštećene ćelije ne žrtvuju, jer apoptoza funkcioniše ne samo tokom razvića, kad je potrebno da oblikujemo telo, nego praktično čitavog života, ako se desi da neka ćelija pogrešno funkcioniše i krene putem maligne transformacije, onda dobije signal pre nego što postane kancerozna ćelija da izvrši samoubistvo. Jedino ako je neki problem sa time da ona već ne može da izvrši samoubistvo, da postaje sebična, onda se ona deli stalno i postane tumor. Dakle, tumor je stvar sebičnosti na ćelijskom nivou kod čoveka. A kad sve dobro funkcioniše, onda imamo tu apoptozu. I zanimljivo je da
pomenuo sam slušne kanale i oblikovanje, recimo imamo prste koji su slobodni. Mi kada smo embrioni, kada smo mali ove embrioni na početku razvića, prsti su nam kraći i imamo kožu između prstiju. Kao da smo akvatični organizmi, kao vodeni organizmi. I onda polako ta koža između prstiju dobije signal za apoptozu i ona oslobađa naše prste. Tako da bismo imali prste sa kojima možemo sve da radimo, jer evolucionisti kažu kako su nas naši prsti, oslobođenje gornjih ekstremiteta, hodanje na dve noge oslobodilo gornje ekstremitete, pa smo praktično rukama napravili mozak i razne druge gluposti koje pričaju. Da bi čovek mogao da radi sve što vidimo oko nas, sve što je čovečanstvo stvorilo, da bismo imali tih 10 prstiju koji su aktivni, neophodno je da ćelije koje su između prstiju tokom razvića se povinuju signalu za samoubistvo i one oslobode naše prste da možemo da radimo. A najvažnija stvar tokom razvića jeste naš mozak. Mozak koji ima negde 10 milijardi neurona, dakle tih nervnih ćelija kod odraslog čoveka, mi se rađamo sa mnogo većim brojem neurona, dakle beba, novorođenče, ima veći broj moždanih ćelija nego odrasli ljudi. Iako smo mi kao pametniji od bebe, ali zapravo je poenta u tome da se neuroni, oni koji prežive, umrežavaju i specijalizuju jer ih koristimo. Dakle, mi kao što možemo mišiće da vežbamo, tako možemo i mozak da vežbamo. Ako smo aktivni, ako čitamo, ako učimo, onda će i mozak da se razvija i vežbamo te nervne ćelije. Ako ih ne vežbamo, ako nema signala koji prolaze kroz njih, onda one brže umiru. E sad, ali to što se dešava kasnije u životu nije stvar apoptoze. Međutim, tokom ranog razvića u našem mozgu ima više ćelija nego što je potrebno da bismo imali plastičnost, da bi one ćelije koje su nam potrebne se umrežile i da bi imale šansu da se umreže sa drugim ćelijama, a ove ostale odumiru. I kako odumiru? Odumiru programiranom ćelijskom smrću ili apoptozom. I urađeni su eksperimenti, dakle ljudi su se pitali koji to geni kontrolišu apoptozu i to je otkriveno u čitavom nizu životinja, praktično sve višećelijske organizme imaju apoptozu, pa tako od crva preko drozofile, vinske mušice do čoveka, svi imaju taj mehanizam apoptoze. I u tom mehanizmu apoptoze opet ima nekoliko gena. Dakle, to je jedna kaskada koja je vrlo kompleksna, čak šta više kompleksnija je od kaskade za koagulaciju krvi. Zašto? Zato što kada date signal ćeliji da izvrši samoubistvo, to je vrlo ozbiljna i odgovorna stvar. I kada sistem ne bi bio dobro regulisan, onda bi praktično mogla da se trigeruje ta poruka i da bilo koja ćelija bilo kad krene putem apoptoze i samo jednog jutra se ne probudimo, nego smo tamo neki blob ćelija u krevetu, kao u horror filmovima. Međutim, apoptoza se dešava samo tamo gde je potrebna. I tako tokom razvića moždane ćelije koje nemaju funkciju, a stvorene su potencijalno, one moraju da budu eliminisane da bi ostale ćelije mogle da funkcionišu. I ljudi koji su otkrili te gene u kaskadi za apoptozu su napravili mutante kod miševa, dakle u laboratoriji, su isključili neke od gena za apoptozu i kao što kod hemofiličara ne radi izgrušavanje krvi, tako su isključili apoptozu kod nekih laboratorijskih miševa u njihovom embrionalnom životu i šta se desilo? Embrion se razvija, a mozak mu tako raste kao testo kada napravimo sa kvascem pa iskipi iz one posude u koje, e tako je mozak, toliko ćelija, toliko neurona se formiralo da je praktično mozak iskipio iz lobanje, lobanja nije mogla da ima dovoljnu zapreminu i ti mutanti uginu vrlo brzo i kada ih dakle analizirate imaju prevelik mozak, mozak praktično izašao iz lobanje. To bi se desilo kod svakog čoveka kada ne bismo imali apoptozu. Dakle, sistem za ubijanje ćelija je neophodan da bismo oblikovali naše telo da funkcioniše kako treba. I sad da kažem par reči o samom mehanizmu. Dakle, pošto je to jako odgovoran mehanizam, a imamo ga praktično u svim tkivima, u čitavom telu,
Kada bi nešto krenulo loše, kada bi se taj sistem aktivirao u svakoj ćeliji, kao što sam rekao, u momentu bismo praktično uništili sami sebe. E sad, kako taj mehanizam funkcioniše, jeste da morate da imate, kao recimo u slučaju lansiranja nuklearnih raketa ili tako nešto, pošto je jako bitna stvar, jako odgovorna stvar, ne možete da verujete samo jednom čoveku. Dakle, ne može samo jedan čovek da ima ključ, mora da ima dva generala, imaju ključeve. Pa onda istovremeno moraju da otključaju sistem za lansiranje raketa. Tako isto i sa sistemom apoptoze. Nije dovoljan jedan signal. Dakle, ako imate jedan signal, apoptoza se neće dogoditi, ćelija će biti pošteđena. Ali ako imate dva signala, nezavisna signala koji kažu, evo, ova ćelija treba da izvrši samoubistvo, onda se aktivira apoptoza i onda ćelija ide putem te ćelijske smrti. I tu ima unutrašnji i spoljašnji mehanizam apoptoze, jer postoje različiti razlozi zbog kojih ćelija treba da umre. Tokom razvića su to sasvim drugi razlozi nego tokom odraslog života. Pa kada smo odrasli, onda obično ćelije stare, a kada ćelija stari, to znači da može nešto da bude loše sa hromozomima u kojima je DNK i to su opasne situacije jer mogu da dovedu do kancera, tako da naš organizam predupredi kancer time što kaže ćelijama koje se ne ponašaju normalno da izvrše samoubistvo. Ali i tu može da ima spoljašnji mehanizam, recimo u slučaju da se generalno dogodi nešto sa telom, recimo ozračimo se u nuklearnoj elektrani ili tako nešto, i unutar tkiva mnoge ćelije su sada oštećene, tako da postoji mehanizam koji će svim tim ćelijama da kaže da bolje da se eliminišu nego da se u njima dese mutacije, da čovjek dobije rak nakon nekoliko godina. Naravno, sve zavisi od doze, ako je doza prevelika, onda jednostavno dođe do raka. Ali ipak imamo mehanizme koji su napravljeni tako da možemo da na razne situacije životne odgovorimo, ne samo zračenje, nego razne hemikalije, ne znam, otrujemo se nekim gljivama ili nečim. Postoje različiti mehanizmi koji pomažu čoveku da preživi i mnogi od njih su bazirani na apoptozi. E sad, sam mehanizam apoptoze, taj jedan je spoljašnji, dakle ako neki spoljašnji faktor nas ugrožava i oštetio je određene ćelije, onda će te ćelije biti eliminisane. A drugi mehanizam je unutrašnji mehanizam. Dakle, nije nešto spolja oštetilo ćeliju, nego unutar ćelije i to je najčešće vezano za mitohondrije. Mi smo govorili o ćelijskom disanju, o mitohondrijama i kako su one važne, kako su elektrane, imaju one turbine i sve ostalo. Ako se nešto desi sa mitohondrijama, pošto od njih zavisi život čitavog organizma, onda, dakle, ta kompleksna građa mitohondrije se počinje da curi. Mitohondrija ima dvostruku membranu i počinju belančevine iz mitohondrije da cure u ćeliju, u citoplazmu. I onda imamo unutrašnje mehanizme, unutrašnje receptore, kontrolore koji kažu, e, kao kad je bilo u Fukušimi ili u Černobilu, e, počelo je da curi. Bukvalno, elektrana je počela da curi. I kada se to desi, onda imamo unutrašnji mehanizam koji kaskadom praktično konvergira, bilo spoljašnji mehanizam, bilo unutrašnji mehanizam konvergira i kaže toj ćeliji da izvrši samoubistvo jer ne funkcioniše više. Dakle, elektrane cure, došlo je do oštećenja. Jer organizam ima moć da one ćelije koje su zdrave se dele, tako da ćemo mi da zamenimo ovu ćeliju koja je bolesna. Ali ako je ostavimo u životu, onda ta bolesna ćelija može da napravi velike probleme u telu. Tako da imamo taj spoljašnji i unutrašnji mehanizam. Imamo čak i receptor koga nazivaju receptor smrti. Dakle, na ćelijama postoji jedan FOS, takozvani FOS receptor, koji je signal smrti. Ako se nešto loše desi i regulacija toga je jako kompleksna, različite stvari mogu da dovedu do odluke da ćelija treba da izvrši samoubistvo. Tako da tu ima neka tema koju ženi, da uvek imamo dva signala i ta dva signala konačno aktiviraju ćeliju da umre. E sad, šta je to ubistveno, šta je to tako opasno u sistemu apoptoze, jeste kada je signal primljen i kada ćelija kreće putem programirane ćelijske smrti,
Ona ne može samo da ugine i da se nekrotira. Dakle, nekroza je kada ćelije nekontrolisano uginu i počnu da se raspadaju i to je nekrotično tkivo koje može da bude vrlo opasno u slučaju promrzlina, povreda i tako dalje. I onda mora da se odstrani ekstremitet ili prst ili nešto ako nekroza uhvati, ako pocrni ili tako nešto. Programirana ćelijska smrti si rekao kako, da li odstranimo te ćelije. Dakle, ne odstranimo ih, ali ih eliminišemo. Kako to? Dakle, ne odstranimo ih iz tela, nego šta se dešava? Poenta apoptoze jeste recirkuliranje. Dakle, sve hemikalije ili belančevine i makromolekuli od kojih je ćelija napravljena, membrane, DNK, RNK, belančevine, ugljeni hidrati, sve to se iskoristi tako što apoptoza aktivira specijalne enzime belančevine koji cepkaju sve te makromolekule u mala pakovanja i pakuju ih u vezikule, u male porcije. I te male porcije, praktično ćelija se dezintegriše, ali tako što sama sebe razmontira. Dakle, aktivira enzime i te enzime imamo u svim ćelijama, oni se zovu kaspaze. Kaspaze su specifični enzimi koji vrše samodigestiju, dakle samovarenje. I oni će da unište ćeliju iznutra, tako da će da iseckaju sve elemente ćelije i oni će da se recirkuliraju, druge ćelije će da ih apsorbuju, te male pakete, i da ih koriste dalje. Tako da možemo praktično da sami svarimo ćelije koje ne funkcionišu dobro, ali same ćelije krenu tim putem. Dakle, sama ćelija aktivira kaspaze sličnim mehanizmom kao za koagulaciju. Dakle, jedna kaspaza aktivira drugu, ta aktivira treću, treća aktivira četvrtu i ona konačno, kada se odseče jedan deo, slično kao protrombin, trombin, fibrinogen i fibrin, kada se odseče taj deo, dakle isti princip, vidimo istog dizajnera na delu, samo sad druge belančevine, onda se konačno te završne kaspaze aktiviraju i one počinju samodigestiju. Imao si emisiju o autofagiji, je li tako? Govorili ste o autofagiji kao jednom, ako gladujemo recimo svakog dana, ne uzimamo hranu u periodu od 12 ili više sati, onda se aktivira autofagija. Dakle, autofagija nije ništa drugo nego stimulisana apoptoza, gde sada mi pokušavamo da eliminišemo sve ćelije koje su bolesne, sa kojima nije nešto u redu, i sami sebe varimo i tako smanjujemo telesnu težinu. Dakle, autofagije nema bez apoptoze. I poznavanje apoptoze nam pomaže, dakle, da možemo to da okrenemo za dobrobit čoveka i za naše zdravlje. Tako, eto, to bi bilo o apoptozi, koja je vrlo opasan mehanizam. Imamo ga u svakoj ćeliji, mehanizam praktično za samoubistvo, ali se aktivira samo onda kada je neophodno. Je samo kada ćelija počne biti problematična ili ćelije imaju i rok trajanja, čak i ako je zdrava ćelija, dođe vrijeme da se mijenja? Svaka ćelija ima rok trajanja i postoje različiti mehanizmi. Recimo, u našem telu najviše ima crvenih krvnih zrnaca. Svaka četvrta ćelija našeg tela je eritrocit, crveno krvno zrnce, a eritrociti kada sazrevaju izbace jedro, dakle izbace nukleus sa DNK. Tako da jedna četvrtina naših ćelija uopšte nema jedro sa DNK i one imaju ograničen, limitiran životni rok baš zbog toga što više nemaju DNK u sebi i postoji aktivni mehanizam kako se one eliminišu, ne znam, u jetri, na nekim drugim mestima u telu i one se recirkulišu, ali to nije tipična apoptoza, dakle različita tkiva imaju različite mehanizme. U nekim slučajevima neke ćelije nisu sposobne za apoptozu, ali mi imamo makrofage koji su ćelije vojnici koji će ih jednostavno pojesti. Dakle, dođe i pojede obeleženu ćeliju i na taj način reši problem. Dakle, to je sve mnogo, mnogo kompleksnije. To je čitav jedan kosmos koji postoji u nama, ali apoptoza, dakle, je mehanizam koji postoji u mnogim našim ćelijama, praktično mehanizam koji može da nas ubije u momentu, ali je pod jako, jako dobrom kontrolom da bismo mogli da opstanemo kao jedinka, isto kao što imamo sistem za koagulaciju, koji isto može da nas ubije u momentu, ali nam je neophodan ako sve funkcioniše dobro. I Zaključavanje, postoji zaključavanje.
Da, ostaje taj treći smrtonosni mehanizam koji radi u svakome od nas, a to je zaključavanje gena. Kada uporedimo jednoćelijski organizam, recimo neku bakteriju, sa višećelijskim organizmom, recimo čovekom, onda ćemo videti da što se tiče gena, dakle sekvenci DNK, u bakteriji većina gena je stalno uključena, pošto je to jedna jedina ćelija. Većina gena koje ima su i stalno potrebni, aktivni, i ti geni su uključeni. Šta to znači? To znači da se oni transkribuju, dakle vrši se transkripcija gena u RNK molekul i onda taj RNK molekul ide na 3D printere, na ribozome, gde se onda prave belančevine od kojih je organizam sačinjen. E sad, to isto se dešava i kod nas. Međutim, pošto smo mi kompleksni, imamo mnogo ćelija, a svaka ćelija ima sve gene. Dakle, naše ćelije sadrže, osim naravno eritrocita koji ostanu bez DNK, sve naše druge ćelije imaju sve gene potrebne za organizam. Dok je bakterija jedna jedina ćelija, njoj su stalno potrebni većina gena i njih zovemo housekeeping geni ili geni za održavanje kuće. Ali kod kompleksnih organizama i kod čoveka, pošto mi imamo mnoge gene koji su nam potrebni samo u nekom periodu, recimo za 50% naših gena koji kodiraju belančevine, se zna da su nam potrebni samo tokom razvića. Dakle, samo tokom embrionalnog razvića su nam potrebni, posle toga ih zaključamo. I ako se slučajno otključaju, to su takozvani onkogeni koji mogu da izazovu do proliferacije ćelije i formiranje kancera. Dakle, ponovo, ako dođe do pogrešne regulacije tih gena. Ali je poenta da imamo mnogo gena koji su nam potrebni samo u određenom periodu života ili su nam potrebni samo u određenim tkivima. Recimo, proizvodnja mleka. Sve žene imaju dve kopije gena koji učestvuju u proizvodnji mleka. Muškarci imaju jednu kopiju, pošto mi imamo X hromozom, ali to je dozić, dakle, zavisi od doze. Međutim, ti geni neće biti aktivirani ako ne dođe do trudnoće. I tek nakon trudnoće i nakon porođaja se aktivira proizvodnja mleka. Dakle, svi ti geni su zaključani svo vreme i onda treba da se otključaju. Tako da je situacija, to je samo jedan primer. Imamo gene koji su specifični za rad mozga, a ne trebaju nam u bubrezima. Imamo gene koji nam trebaju u bubrezima, ne trebaju nam u jetri ili u mišićima. Dakle, svako tkivo ima svoje specifične gene koji su tamo aktivni. Svi ostali su zaključani. Tako da je generalna situacija, bakterije imaju većinu gena koji su stalno aktivni, koji su stalno otključani, a složeni organizmi imaju većinu gena koji su stalno zaključani. Tako da mi otključamo samo one gene koji su nam potrebni. E sad, pošto je većina gena stalno zaključana, postoje mehanizmi koji sami od sebe deluju u telu, a unutar jedra, dakle gde se nalazi DNK, ljudi koji su u srednjoj školi učili i gledali pod mikroskopom obojene ćelije sa jedrima, pa smo onda učili heterohromatin i euhromatin unutar ćelija. Hromatin znači obojeno, nešto što je obojeno unutar ćelije, dakle DNK može da se oboji. Oni delovi koji su jače obojeni, to je heterohromatin, oni delovi koji su bledi, to je euhromatin. Zašto? Zato što zaključani geni se kondenzuju. Kao kada imate fajlove na kompjuteru, pa ih zipujete, da ih sabijete, da može više informacije da stane u kompjuteru procesor, tako isto ćelija ima svoje jedro u kojoj je DNK i svi oni geni koji se ne koriste se zipuju, dakle sabiju se u heterohromatin. Kada su sabijeni, ne mogu da se prepisuju. Morate da ih otpakujete, morate da ih anzipujete da biste ih prepisivali. Tako da u svakoj ćeliji, u svakom tkivu imamo druge gene koji su aktivni, a većina je zaključana. I to zaključavanje gena ili formiranje heterohromatina je vrlo agresivno. Dakle, heterohromatin se sam mehanizmom širi. I to širenje heterohromatina preti praktično da isključi sve naše gene. Dakle, mi moramo da se trudimo da određene gene u određenim tkivima držimo otključane, inače bismo umrli. Dakle, u momentu kada sve postane heterokromatin, sve smo zaključali. To se inače dešava tokom mitoze.
kada vidimo vidljive hromozome, tad su svi geni spakovani. Nema transkripcije, nema formiranja belančevina, ali to traje kratko. Dakle, samo nekoliko sati dok prođe mitoza i onda se to ponovo otpakuje na heterohromatin i euhromatin. Međutim, mehanizam za stvaranje heterohromatina je toliko agresivan i kako se on dešava? Dešava se metilacijom, dakle metil grupa. Oni koji znaju organsku hemiju znaju šta je metil grupa. Slično je metanu, samo ima jedan manji vodonik. Postoje enzimi ili belančevine koje prebacuju tu metil grupu na sisteme koji organizuju DNK da se zipuje ili da se anzipuje. Te sisteme zovemo nukleozomi ili histoni. Sad neću suviše da ulazim u detalje da se ljudi ne poplaše koji nisu u biologiji. Uglavnom, metilacijom sistema koji drže zipovanu DNK ili sabijenu DNK, ona je nedostupna i postaje heterohromatin. Da bi DNK bila dostupna, te metil grupe treba da se uklone i umesto metil grupa treba acetil grupe. To je ostatak sličan sirćetnoj kiselini. Dakle, te acetil grupe treba da se prebace i onda se raspakuje DNK. Tako da je čitava igra zipovanja i anzipovanja DNK zapravo igra metilacije i acetilacije tih histona koji organizuju DNK. I sad, pošto metilacija ide sama po sebi, vrlo je agresivna, kada ne bismo imali aktivni mehanizam koji se stalno bori protiv nje, onda bi sve bilo isključeno. Dakle, sve bi bilo zipovano i jednostavno bismo pali mrtvi. To je mehanizam koji stalno postoji u našim ćelijama i stalno se vodi borba između heterokromatina i eukromatina. Sad se postavlja pitanje, pa dobro, ko su ti junaci koji graničari koji su na granici između heterohromatina i euhromatina, koji ne dozvoljavaju heterohromatinu da se širi dalje i održavaju otključane gene koji su nam potrebni u tom tkivu. I onda je otkriveno da postoje takozvani proteini inzulatori ili izolatori koji se zakače za DNK tačno na granici između heterohromatina i euhromatina, dakle osete gde su metil grupe, osete gde su acetil i stanu tu i kao ono ko to tamo peva je dalje nećeš moći. I onda se oni sami po sebi ne mogu da zaustave širenje heterohromatina, ali oni mogu da privuku enzime koji vrše acetilaciju. Tako da se ovi enzimi koji dodaju acetil grupe zakače na te graničare i ne dozvoljavaju širenje metilovanih histona dalje, tako da ostaje naša DNK otključena tim mestima. Tako da u svakoj ćeliji imamo te junake graničare koji se bore protiv širenja heterohromatina, koji znači zapravo smrt svim genima koji budu zaključani i održavaju aktivne one gene koji su nam potrebni u svakom tkivu. Tako da su to fantastične stvari koje se dešavaju na tom molekularnom nivou u svakoj od milijardi i milijardi naših ćelija. I kada bismo trebali Bogu da zahvalimo za sve što čini za nas u jednom trenutku našeg života, trebalo bi nam jedno milion godina da se zahvalimo za sve što čini za nas u jednom momentu našeg života. Tako da je čovek izuzetno kompleksno biće i zaista oni koji poznaju molekularne mehanizme, ja se i dalje čudim kolegama koji mogu da znaju sve to, da i dalje veruju ili bar da se izjašnjavaju da veruju teorije evolucije, jer ništa od toga Darwin nije znao. Mi smo fantastično dizajnirani sistemi koji uvek balansiraju, dakle, između jedne propasti i druge propasti. Dakle, uvek hodamo po nekoj žici koju zovemo život. Dakle, naš život je hodanje po žici. Hvala vam puno, dragi gledaoci. Nemojte zaboraviti subscribe-ovati se na moj kanal. Znači, pored mog imena imate ovo dugme subscribe ili zaprati, tako da se povećava broj ljudi koji nas prate. Hvala i vama koji lajkujete, ostavljate komentare, jer tako pojačavate algoritam i mogućnost da se ovaj video vidi. Kako ide kod vas, profesore, na kanalu? Malo je bilo posta, Sad pretpostavljam sad sam, ispit da, na sad sam, sad sam u velikoj guži na poslu zato što su ispiti, tako da nisam imao vremena da ulazim na kanal. Polako raste, ali nisam, par nedelja nisam stavio nove priloge. Planiram možda ovaj vikend ako stignem da stavim novih priloga, ubrzano da raste.
E, Dobro. super, super. Hvala vam puno na svom vašem radu, dragi gledaoci, hvala i vama na podršci. Laku noć i vidimo se sljedećeg petka.